Imam 15 godina i primetio sam da mi je počela opadati kosa. Zanima me da li je moguće sprečiti opadanje kose i da li kosa opet može da raste na tom mestu gde je počela opadati. Može da se zaustavi u velikoj meri, iako opadanje kose je često povezano sa genetikom, ali taj genetski aspekt može da se uspori. Moguće da ti nemaš problem sa genetikom, nego sa nezdravim životom. Nezdrav život, nezdrava ishrana, neadekvatan odmor ubrzavaju proces opadanja kose. Stres takođe jako utiče na proces opadanja kose. Či imaš 15 godina, verovatno te roditelji teraju da ideš u debilanu, to je dovoljni razlog da ti ubrzano opada kosa tamo među onim padevičarima i ludacima.